ovom prilikom reći da nam je izuzetno drago što je Ministarstvo i Vlada Republike Srbije prepoznala značaj i ulogu okruga u rešavanju problema o kojima su upravo sada govorili i predsednici i gradonačelnik opština koje čine naš okrug. Posebno nam je drago što je Ministarstvo i Vlada takođe nisu odustali od odluke da se ovakvi sastanci i ovakvi dogovori o rešavanju problema dešavaju baš ovde na terenu, a ovog puta je na teritoriji Pirotskog okruga. Sve ovo što ste čuli, problemi koji su navedeni od strane gradonačelnika i predsednika opština, okrug prati, pomaže u rešavanju tih problema koliko je to u mogućnosti, uspostavlja kontakte sa ministarstvima, sa predstavnicima vlade i ja mislim da će to biti tako i u buduće i nadam se da će sve ovo što je sada dogovoreno u najkraćem mogućem roku biti rešeno.